Već je još puno posla, dakle neke javne nabavke su završene i izvođači radova se uvode u posao, neki su već završili svoje poslove, ali još puno javnih nabavka je u toku. Neke se otvaraju, neke će se otvoriti. Ima li nešto ekskluzivno? Pa evo, pripremaju se veće javne nabavke, ne znam, u naselju, tamo kod stolara prema Radindolu je nekih 16 miliona dinara investicija. Uređenja ulice 7. juli je preko 20 miliona dinara investicija. Treba da obiđemo Belski most gde je isto blizu 20 miliona dinara investicija. Probijanje ulice Kirilu i Metodije je 20 miliona dinara investicija. To je investicija koja će otvoriti nov prostor u gradu za širenje, stambene širenje pre svega. Jer pogledajte, produžetkom ulice Kirilu i Metodije nikle su zgrade na sve strane, a sada ćemo ulicu Kirilu i Metodije povezati sa drugim rinkom i omogućiti povezivanje na toplovode. Tu će sigurno stanogradnja da ide dalje. To je interesantan deo, mlad deo grada. Dakle, svuda ima po nešto. Pun sadržaja, tako da to može bude neki deo budućnosti za naš grad. Očekujemo raspisivanje javne nabavke za školu Sveti Sava, nekde oko 150 miliona dinara vrednosti. U toku leta će se raspisati javna nabavka za gimnaziju, 120 miliona dinara vrednosti. Odvojili smo novac. Dobar dan, čiče vlada, ne. Dobar dan. Evo, to je pobeda, evo, pogledajte. Za decu smo ovo radili. Vladan, da pozdravim mama Vakić. Da, svaka čast. Da vas pozdravim. Evo, ovo nismo dogovarali. Samo recite, izvolite. Evo, dobar dan, zdravo, kako ste? Imam jedan predlog za vas, pošto jedino vi ste, mislim, i kompetentni, možda zbog toga. Postavljene su, kaže, cevi ovde, imamo vodu i to je pijeća voda. Samo česme da postave, tu dolaze, vidim, i vrtići i dolaze sa strane isto škole, djaci. Eto, postavit ćemo, vidimo da to... I tamo i mostić, jel tako? Tako, jer nam imamo treba... mnogo toga još da uradimo. Mostić, ali eto, česmu, voda bi za početak bila, to nam je osnovno, znači... Jel vam se sviđa ovde sve? Sve je lepo, prelepo, dolazimo svaki dan, tu dolaze, evo, i invalidi, dolaze ljudi kojima treba, i djaci, vidim, sa strane već dolaze do vode grupe, tu dolaze i posle idu onaj naš muzej. Mnogo vam hvala. Hvala na predlogu. Evo, ovo nismo dogovorili, to da, je u stvari ta poruka naroda. Jeste, ja volim da čujem šta ljudi predlažu i volim i u toku obične šetnje i gradom i tako da im čujem puno predloga, naravno što volim da čujem ovakve konkretne i konstruktivne predloge, tako kažem. Mi smo pre par minuta rekli da ovde fali i česma i toalet i to ćemo raditi. Počeo sam, čini se, da pričam o kanalu Rogoz. Sad se radi rekonstrukcija, odnosno obezbeđivanje od poplave. To ćemo raditi i uzvodno od ovog mosta na rasadniku i nizvodno. E, to su me pitali u naselju, da? I nizvodno ćemo raditi. Ono što hoću njima da kažem, da smo odvojili novac za 4 faze projekata. Nisu to vremenske faze, nego su faze, mislim, podelili smo Rogoz na nekoliko deonica, zato su to 4 faze. Izradit ćemo projektnu dokumentaciju. Moja ideja je da tim ljudima tamo stvorimo novi kej. Da, u stvari, kanal Rogoz, osim za odbranu od poplova, služi i za pristojnu šetnju. Kažete, gde imate vode, treba da uradimo stazicu, treba da uradimo sadnju drveća, treba da uradimo rasvetu, to je sve u nekom planu u narednim godinama i da stvorimo jedan mali kej za taj deo naselja. Svoj gradonačelniče, Misirilića pamtimo po keju. Gospodina Misirilića pamtimo po keju, vas ćemo pamtiti, Boga mi, po mnogo objekata koje se za svoje vreme, da tako kažem, inicirali i ostavili gradu. U tom smislu, kao stari Piroćanac, ja vam se zahvaljujem za ovo što radite i za ovaj razgovor. Hvala za ovaj neplanirani razgovor. Apsolutno, uvek je bio bolji. Svako dobro. Bravo.